Ovog jutra pričamo i o spoljnoj politici, a tema koja je uvek aktuelna je Severna Koreja i njen vrhovni vođa Kim Jong-un, o kome se ovih dana naročito govori. Zanima nas i kako izgleda život u Severnoj Koreji, ali da li je moguće ujedinjenje Severne i Južne Koreje, o čemu se također špekuliše. Na tu temu odgovore nam donosi politički analitičar, naš gost Nemanja Starović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ovih dana se najviše govori o zdravlju Kim Jong-una. Kada možemo da očekujemo prave informacije o njegovom zdravstvenom stanju? Čak se pričalo i da možda nije živ, da li je živ. Šta se tu zapravo dešava? Po svemu sudeći, po onome što dakle, sada znamo, on jeste živ, ali je njegovo zdravstveno stanje ozbiljno narušeno. Naime, sve je počelo time što se sam Kim Jong-un nije pojavio na proslavi 15. aprila, što je dan rođenja njegovog dede, osnivača Severne Koreje, Kim Il-sunga, koji se slavi kao veliki državni praznik. I to je odmah prosto podstaklo različite pitanja. Zašto ne pitaju sve tvoje proslavi? Ono što se saznalo među vremenu, to je da je bio podložen jednoj veoma ozbiljnoj kardiovaskularnoj operaciji. Operacija, ponovno, opet kažem što znamo nezvanično, nije prošla najbolje. Potom je posle nekoliko dana došao i tim lekara iz Narodne republike Kine kako bi pratio njegovo zdravstveno stanje i ono je još uvek, koliko znamo, veoma narušeno. Zbog toga se oni ne pojavljuju u javnosti, jer verovatno je dakle, da leži na nekoj vrsti intenzivne nege. Nekako naravno, sve je pod velom tajne, tako se čini. Sad, zašto je to tako? Njegov život je veoma tajnovit, ne zna se čak ni tačan datum, pa ni godina njegovog rođenja. U zvaničnim biografijama piše da je to 82. godina, neki pa govori o sad 83. i 84. I on se školovao, recimo, kroz osnovni školski i srednjoškolski program je prošao u Švajcarskoj pod nekoliko lažnih imena sa lažnim identitetima, što je bila jedna mera dakle, bezbednosti i sigurnosti koja je morala da mu se pruži. Kad govorimo o zdravstvenom stanju, njegovo zdravstveno stanje je već godinama i tekako narušeno. Dakle, iako se radi o mladom čoveku, mlađem od 40 godina, on pati od dijabetesa, od povišenog pritiska. Od momenta dolaska na vlast u Severnoj Koreji 2011. godine, pažljivi posmatrači su primetili da je dobio najmanje dodatnih 30 kg telesne težine i njegovo zdravstveno stanje je dakle, izloženo različitim rizicima. Definitivno. Da. Kada se on posljednji put pojavio u javnosti, da li je moglo već tada da se nasluti da će mu biti loše? Ne mogu sad kaže tačan datum, ali svakako je to bilo pre 15. aprila, tako da možemo da kažemo, već nekih dve sedmice njega u javnosti nema. U momentu kada se bude pojavio pred televizijskim kamerama, stvar će biti jasna. Nema nikakvih zvaničnih informacija koje dolaze iz Pjongjanga, osim nekoliko saopštenja gde je on čestitao, ne znam, građevinskim radnicima, nekakav praznik i tako dalje, ali sve je tu u nekakvoj pisanoj formi saopštenja bez ličnog pojavljivanja. Naravno, pokrenute su razne spekulacije šta bi se moglo desiti ukoliko on zaista premine, kakve bi mogle biti političke bezbednosti. Da, već se govori o naslednicima. Da, ko može da ga nasledi? Da, priča se o njegovoj sestri. Njegova sestra, da, je interesantno to da je ona svoju rođenu sestru promovisao na pozicije dosta velike političke moći. Kažu da se ona, recimo, brine o njegovom imidžu. I uopšte njen dolazak u vrh političke društvene vlasti je povezan sa svoje vrstom smenom generacija koja je sprovedena u posljednjih 10 godina u Severnoj Koreji. Ono što možemo da kažemo to je da u osnivačkom dokumentu Radničke partije Severne Koreje, koji ima konstitutivni, ustavni karakter, dakle, stoji da će država večno biti pod vlašću loze Kim Il-sunga. Dakle, da je definitivno se radi o jednoj komunističkoj monarhiji, ako je možemo tako nazvati, hereditarnom obliku vlasti. Ali kad pogledamo dinastiju koja je nastala od Kim Il-sunga, on ima jako puno članova. Sam Kim Il-sung je imao najmanje petoro dece, njegov sin Kim Jong-il ima najmanje šestoro dece, tako da je ta dinastija dosta razgranata i moguće je da u slučaju da dođe do smene vlasti, usled bilo preminuće, bilo drugih nekakvih uzroka, da bi nekakva pobočna grana dinastije Kim mogla preuzeti pozicije najviše vlasti. To je sada jako teško proceniti. Sam Kim Jong-un je eliminisao nekoliko svojih najbližih srodnika, uključujući i svoga polubrata kojeg je, sećamo se to, pre 3 godine na jedan prilično brutalan način eliminisao negde, čini mi se, u Singapuru, na jednom aerodromu. Bilo je i više takvih, naravno, slučajeva. Da. Evo, spomenuli smo i ujedinjenje Severne i Južne Koreje. To zaista zvuči onako nestvarno, ali nešto se dosta priča o tome. Pogotovo zato što znamo da se, recimo, predstavnici vlasti nisu sastajali godinama sve do 2018. Je li tako? Da, ali u političkom smislu to predstavlja jasno deklarisanu nameru i režima u Pjongjangu i režima u Seulu. Recimo, Južna Koreja već decenijama ima zvanično u okviru vlade ministarstvo za ujedinjenje. Severna Koreja sa svoje strane u okviru vladajuće radničke partije, odnosno komunističke partije,
ima komitet koji se bave pitanjima ujedinjenja. Još od 70. godina postoje različiti predlozi kako bi se to ujedinjenje moglo sprovesti, da li recimo nekakvoj konfederativnoj osnovi, da li uključujući nekakve drugačije modele. Ta ideja ima određenu podršku i u samoj javnosti. Pa evo, na nekoliko poslednjih olimpijskih igara su sportisti iz Severne i iz Južne Koreje zajedno defilovali na ceremonijama otvaranja. To je veliki pomak. Čak su imali kombinovane sportske timove, recimo sada prilikom na zadnjoj zimskoj olimpijadi u hokeju na ledu. Na nekim svetskim prvenstvima su takođe zajednički nastupali, dakle, kao kombinovane reprezentacije Severne i Južne Koreje. Oni su se čak zajedno, kada smo već na planu sporta, kandidovali za održavanje letnjih olimpijskih igara 2032. godine, koje bi trebali da se zajedno održe ukoliko im ta kandidatura prođe u Pjongjangu i u Seulu. Predsednik Južne Koreje je, koliko prošle godine, 2019. saopštio da vlada u Seulu ima plan za ujedinjenje koje bi se sprovelo do 2045. godine. To jesu ambiciozni i dugoročni planovi. Kako bi to moglo izgledati, ostaje da se vidi kakva bi uloga dinastije Kim mogla biti u toj novoj Ujedinjenoj Koreji kao i najviših predstavnika vojnih vlasti. Predstavlja jedno veliko pitanje, ali po procenama renomirane svetske finansijske institucije Goldman Sachsa, takva Ujedinjena Koreja bi do 2050. godine mogla da postane treća geoekonomska sila, odmah posle Kine i Sjedinjenih Američkih Država, ispred Japana, ispred Nemačke. Dakle, potencijali takve države bi bili zaista ogromni. I zaključit ću samo sa još jednim podatkom, a to je da kako vreme prolazi i taj projekat se suočava sa sve većim izazovima u vidu opadanja podrške među mlađom populacijom. Kada govorimo o Južnoj Koreji, koja ima oko 50 miliona ljudi, duplo je veće od Severne Koreje u tom demografskom smislu, 90. godina je podrška ideje ujedinjenja bila preko 80% međunarodnom. Dakle, i ona je proizvod snažnih emocija nacionalizma, dakle, koreanskog koji postoji. Danas, međutim, podrška ujedinjenja u Južnoj Koreji je svega oko 55-56%, dok među mlađom populacijom, mlađom od 30 godina, njih 70% se protivi ujedinjenju, jer smatruju da, iako se radi o istom narodu, da ih je istorija i suviše udaljila, da bi to bilo i suviše skupo. Određene procene govore da bi u prvih nekoliko godina Južna Koreja morala da obezbedi čak 1.000 milijardi dolara za ekonomski razvoj Severne Koreje, ukoliko bi apsorbovala. To znači da bi veći teret bio definitivno na Južnoj Koreji u tom slučaju. U ekonomskom smislu, dakle, u prvim godinama, možda i decenijama, bi to bilo veliko finansijsko opterećenje. Dakle, govorimo o iznosu do 1.000 milijardi dolara, ali sa druge strane, dugoročno posmatrano, na tom nekakvom srednjeročnom ili dugoročnom planu, evidentno je da bi i Južna Koreja imala koristi. Jer po procenama Goldman Sachsa, takva Ujedinjena Koreja do 2050. godine bi mogla imati godišnji brutodruštveni proizvod od 6.000 milijardi dolara. Tako da bi kratkoročno postojala određena ekonomska šteta, ali dugoročno velika korist. Mnogi smatraju da je Severna Koreja najtajanstvenija zemlja. Tako je mnogi i nazivaju. Sad zanima nas malo o taj život običnog naroda, običnih građana tamo. I takođe kažu da je sve vrlo tajnovito, da sve striknu pod kontrolom. Recimo, negde sam pročitala da građani zaista mogu da gledaju sve državne, je li tako, državne televizije, isto tako i radio. A ako se neko ipak odluči za neki strani program, može da bude sankcionisan. Tako je. Sad ja, nažalost, nisam nikada bio fizički na prostorima Severne Koreje, ne mogu vam preneti nikakve lične utiske, ali mogu, dakle, da možemo razgovarati o onome što je poznato. Naravno, Severna Koreja predstavlja jedan veoma zatvoreni sistem, zatvoreno društvo koje je pod čvrstim vođstvom jedne partije, Radničke partije Severne Koreje, oblik vlasti koji se može nazvati sasvim slobodno autoritarnim sa nedostatkom onih elementarnih političkih sloboda. U ekonomskom smislu, iako je 90. godina prošla kroz veoma, veoma težak period kada smo imali nastala i zbog raspada Sovjetskog saveza, nemogućnost snabdevanja osnovnim životnim namirnicama, nekoliko godina suše koje su vladali i tako dalje. Veliki broj siromašnih, je li tako? Tako je. Sada možemo reći da od dolaska Kim Jong-una na vlast 2011. godine mi imamo male, skromne mere ekonomskog oporavka. Dakle, nije to nikakav dramatični rast kao što je bio u Južnoj Koreji od 70. godine, recimo, pa nadalje, ali postoji jedan umereni oporavak. Dakle, malo se bolje živi, uneti su nekakvi rudimentarni oblici tržišnog poslovanja u privredu koja je inače veoma rigidna u smislu planskog poslovanja velikih, što industrijskih, što privrednih kombinata i u tom smislu dolazi do blage i postepene relaksacije ekonomskog i društvenog života u Severnoj Koreji. Pretpostavljam da neko ko pripada srednjoj klasi, živi u urbanim uslovima u Pjongjangu ili nekom drugom velikom gradu na pojedinačnom nivou može da ima nekakav pristojan život, ali u svakom slučaju da nedostaje onih najosnovnijih političkih sloboda u društvu kako danas postoji u Severnoj Koreji. A kako izgleda turizam tamo? Znamo da svega nekoliko hiljada
hiljada ljudi godišnje može da poseti tu zemlju i da je to pod strogim kontrolama. Isto tako i da ode iz zemlje, je li tako? Potrebne su silne dozvole. Tako je, pa znate kako, sama Severna Koreja je uspostavljena kao možda jedina autarhija na svetu, dakle, privreda koja je apsolutno samodovoljna i to je u skladu sa konceptom Džučea koji je Kim Il-sung definisao kao državno-društvenu ideologiju, ideologiju samodovoljnosti. U tom smislu se zaista obeshrabruje bilo kakvo putovanje u inostranstvu, jer se društvo smatra samodovoljnim. Što se stranih turista tiče, njihov broj je veoma mali i uglavnom dolaze iz Kine, ponešto veoma malo iz Evrope, iz drugih delova političkog zapada, ali sve te posete su prilično striktno kontrolisane. Dakle, i nema tu prostora da neko sam istražuje ili da traže nekakve svoje lične utiske u Severnoj Koreji. Društvo je čudno. Eto, možda da iznesemo još nekoliko samo podataka. To je da, recimo, za razliku od gotovo svih država na svetu, u Severnoj Koreji se vreme meri od godine rođenja Kim Il-sunga. Dakle, ne od, dakle, po hrišćanskoj eri, kao što je kod nas i drugde u svetu. Tako da se danas ceo svet nalazi u 2020. godini, a Severna Koreja u 109. godini po Džuče kalendaru. Napravili za svoj svet u potpunosti. Sam Kim Il-sung se smatra vrhovnim vođom koji je još uvek živ, dakle, iako je preminuo previše od 30-ak godina. Za njega je rezervisano mesto velikog vođe, dok je njegov sin, Kim Jong-il, takođe preminuli od sadašnjeg lidera Kim Jong-una, neko ko je takođe u svesti društva još uvek živi, za njega je rezervisana titula dragog vođe. To govori o jednom gotovo pa deifikaciji članova Kimove dinastije, a što se svakako odražava i na stanje u društvu. Da, mnogi kažu da građani Koreje zapravo ni ne znaju kako se oni predstavljaju u svetu, dakle, u kakvoj zemlji žive, da tako kažem. Tako je, sistem informisanja je apsolutno zatvoren, ne postoji pristup stranim medijima, ljudi su izloženi jednoj svakodnevnoj propagandi koja dolazi sa kanala državne televizije i jako je teško, dakle, da se informišu o bilo kakvim spoljnim događajima, pogotovo kada govorimo o slici koja se u Severnoj Koreji emituje širom sveta. Da, a kada pričamo o korelaciji sa Amerikom, evo, interesantan je taj susret sa Donaldom Trumpom. Da, pa mi smo imali jednu veliku političku eskalaciju tokom 2017. godine, kada je s jedne strane Severna Koreja zaista ubrzala svoje što nuklearne probe, što testove svojih interkontinentalnih balističkih raketa. Tu je došlo do jedne tačke usijanja. Sećamo se onih pretnji i optužbi koje su dolazili sa obe strane Tihog okeana. Saopštenje Donalda Trumpa da Amerika ima veće, jače i moćnije rakete od Severne Koreje, ali je sve to bilo deo jednog, sada već dobro poznatog, modus operandija Donalda Trumpa, koji često stvari dovodi do tačke pucanja da bi onda napravio nekakav veliki preokret i napravio jedan dil koji je svojstven njegovom funkcionisanju u poslovnom biznisu okruženju. Tako da je nakon tog jednog maksimalnog zatezanja došlo do relaksacije, pokušaja dogovora. Dogovori su postignuti na samitu između Kim Jong-una i Donalda Trumpa. Međutim, ono što bi moglo predstaviti problem, to je implementacija tih sporazuma koje bi trebalo da podrazumeva postepenu denuklearizaciju Severne Koreje. Čak i ukoliko bi Kim Jong-un imao ozbiljnu jasnu namjeru da ne denuklearizuje svoju državu, pitanje je da li bi vojno rukovodstvo bilo spremno tako nešto. Oni su naučili lekcije iz Iraka i iz Libije i shvataju da jedino posjedovanje nuklearnog oružja može da garantuje nezavisnost i suverenitet države koja je izložena spoljnoj agresiji. Takođe, ukoliko dođe do promene na čelu režima u Pjongjangu, sada se govorilo o mogućoj smrti Kim Jong-una, vidjet ćemo dakle da li će on opstati, ali ukoliko bi došlo do promene režima, sasvim je sigurno, kogod dođe na njegovo mesto, bilo da se radi o nekom drugom pripadniku dinastije Kim ili o nekome ko bi predstavljao svojevrsni diskontinuitet, ali kogod dođe na čelo vlade u Pjongjangu će morati da dokazuje svoju snagu, da dokazuje dakle svoju privrženost ideološkim principima i sve ostalo i u tom smislu će morati da dodatno zategne odnose sa zapadnim delom međunarodne zajednice i američkim državama. Nadamo se da toga neće doći. Mislim da bi taj trend pomirenja i relaksacije, rapprochementa koji imamo od 2018. godine bio zaustavljen. Da, da. Samo da rata ne bude, nadamo se da toga neće doći. Hvala vam, ova tema je veoma opširna i mogli bismo mnogo više da pričamo o tome, ali eto, ostavit ćemo nešto i za drugi put. Hvala mnogo. Hvala puno.